Bileća, grad od 10.000 stanovnika u istočnoj Hercegovini, iako po statističkim podacima spada u red srednje razvijenih opština u Republici Srpskoj, godinama unazad nije imalo rešenja za dugovanje Doma zdravlja Sveti Luka, jer su samo za doprinose dugovanja premašila 1.000.000 maraka, dok se ukupan dug popeo na više od 2.000.000. Samo za struju dugovanja su bila oko 140.000 maraka. Zbog štrajkova zaposlenih pretila je opasnost da Bilećani neće imati osnovnu zdravstvenu zaštitu, nego će se rešavati samo hitni slučajevi. Ipak, zahvaljujući donaciji Ruske humanitarne misije Domu zdravlja Sveti Luka u Bileći, vredno je preko 200.000 maraka, u četvrtak 4. oktobra 2018. godine puštene su u rad dve solarne elektrane, čime će Dom zdravlja biti u potpunosti autonoman po pitanju napajanja električnom energijom. Kompleks solarnih kolektora postavljen je na dve zgrade Bilećkog doma zdravlja, na jednoj 36, a na drugoj zgradi 180 panela, svaki od 270 vati, čime je ova ustanova dobila toliko važan izvor alternativnog i autonomnog snabdevanja električnom energijom. Na ovaj način računi za električnu energiju ove ustanove će biti prepolovljeni, a u letnjim mesecima proizvodnja bi mogla da premašuje potrebe doma zdravlja, što znači da bi puštenjem u mrežu ova ustanova mogla i da prihoduje dodatna sredstva koje bi koristila za dalju nabavku i modernizaciju medicinske opreme. Aleksej Polkovnikov, izvršni direktor Ruske humanitarne misije, naglasio je da će ovim projektom Bilećkom domu zdravlja biti omogućeno da uštedi značajna finansijska sredstva, koja će moći da usmeri u poboljšanje materijalno-tehničke baze ove ustanove. Prva donacija je, konečno, pravilna, no sve началось с переговоров и заключения соглашения с Министерством здравоохранения Республики Сербская. Да, точно да је ово прва донација, али све почело подписиванјем меморандума са Министарством здравља Републике Српске. Мы обсудили вопросы, касающие медицины в регионе. Ми смо са министарством, представницима министарства разматрали питања функционирања медицине у региону. И министр нам передал список тех добрых дел, которые можно было бы сделать здесь. И министр нам дал список оних добрых потенциальных стварей, которые мы можем да урадимо за овај регион. Одним из пунктов этого списка была установка солнечных батарей. Мы выбрали эту больницу. На том списку было и поставление солнечных панелей, ових соларных, и мы смо то урадили. А мощность этих панелей позволяет не только работать, а обеспечивать все электроприборы здесь, свет, тепло. Ove sunčane panelije, odnosno baterije, one ne omogućavaju samo svetlo i grejanje i davanje, dakle, energije domu zdravlja već. Но и в летний сезон позволяет накапливать эту энергию и излишки отдавать в сеть, если такое возможно по закону. Ако могучность законска постои, от вишка электрической энергии, которые су произведены на овај начин, може да се даје у электромрежу вишак. Сэкономные средства могли быть направлены на укрепление материальной части больницы. Значит, ушteđena средства могут да се усмере на повећање нивоа материјално-техничке базе дома здравља. И это первая наша акция, но далеко не последняя. То је наша прва акција, али сигурно не последња. Вршилац дужности директора Билећког дома здравља, доктор Славко Бољанович, рекао је да ће уградња соларних панела бити од великог значаја за ову установу, jer će se na ovaj način uštedeti velika sredstva za utrošak električne energije. Mi smo lani u ova doba bili dužni 140.000 maraka struje, sada smo sveli to na nekih 12-13.000 i od prije 5-6 dana ovde ta stanica ujutru proizvodi otprilike oko 10 kW, a na podne 40 do 50 da bi se to smanjivalo zavisno od sunca. Mi trošimo tu njihovu energiju, a višak ide Elektrohercegovini, a sa Elektrohercegovinom trebamo se dogovoriti u vezi eventualno neke prodaje, ukoliko to bude moguće, ukoliko bude zakon dozvoljavao i ukoliko ispunimo sve te dozvole za tako nešto, a već smo na putu, juče smo išli dole da vidimo šta treba i prikupljamo te podatke da bi nešto odradili. Za Dom zdravlja znači puno. Već prva merenja pokazala su opravdanost ovog projekta, ali se detaljni rezultati očekuju za nekoliko meseci. Sada, kako stvari stoje, radi se o solarnoj elektrani koja je napravljena od najboljih komponenata. To su potvrdili juče elektroinženjeri iz Elektrohercegovine
i ona je premašila neka svoja očekivanja po njihovim nekim mjerenjima, ona proizvodi dosta više nego što su planirali. Pravo stanje stvari ćemo znati nakon 6 mjeseci, kada možemo napraviti neku rekapitulaciju i onda ćemo vam javiti koliko smo uštedili te solarne elektrane. Veliku pomoć u realizaciji ovog projekta pružila je i ambasada Ruske Federacije u Bosni i Hercegovini. Pre svega ja zahvalim vlade Republike Srpskoj zato što mi smo vodili razgovore i vlada dala veoma značajnu pomoć i podršku u realizaciji danog ovog projekta. Danas mi smo instalirali, kako ja vidim, već instalirali sunčane baterije i super da Ruska ambasada uz pomoć i podršku Ruske humanitarne misije može da utiče na povećanje života standarda. Dejan Radmilović, meštanin Bileće, a sada advokat u Beogradu u advokatskoj kancelariji Gorana Petronijevića, bio je posrednik između Ruske humanitarne misije i Bilećkog doma zdravlja. Mene je postaklo nekoliko stvari. Prvo, jer sam ja Bilećanin. I ja ovaj grad doživljavam kao svoj grad, što u suštini i jeste. Odrastao sam ovdje i imajući u vidu položaj financijski doma zdravlja, htio sam na neki način da olakšam. A to ni na koji način ne bi uspio da nije bilo direktora regionalnog predstavništva Ruske humanitarne misije, doktora Branimira Nešića, koji je u suštini i najzaslužniji za realizaciju ovoga projekta u Bileći. Njemu veliko hvala. Hvala Ruskoj humanitarnoj misiji što je zajedno sa Branimirom odlučila da investira u moj grad, dom zdravlja. Se nalazi u teškoj financijskoj situaciji i ovo će im donijeti značajne uštede financijske koje će moći da preusmjere na poboljšanje kvaliteta zdravstvene zaštite građana Bileći. Projekat ugradnje solarnih panela na zgrade Doma zdravlja u Bileći započet je u martu 2018. godine. Konkretna realizacija ugradnje solarnih panela i ostalih komponenata završena je za svega 9 dana. A izvođač radova je beogradska firma Telefon Inženjering. Ovde smo radili 2 solarne elektrane. Jedna solarna elektrana je od 10 kW, odnosno 36 solarnih panela od 270 W. Druga solarna elektrana ima oko 50 kW, negde oko 180 i neki panel. Praktično svi paneli su po 270 W. Kažem, reč je o jako kvalitetnoj opremi. Reč je o 2 odvojena sistema. Off-grid solarni sistem ima mogućnost napajanja urgentnih potrošača, što je jako bitno u slučaju nestanka električne energije, da se praktično mogu napajati potrošači u bolnici, kao što su razni skeneri, uređaj, EKG i tako dalje, što je jako bitno za rad bolnice. Pored toga što taj sistem za napajanje urgentnih potrošača, pored toga što napaja urgentne potrošače, on u trenutku kada je dostupna električna energija od strane elektrodistributivne mreže, praktično proizvodi električnu energiju i napaja direktno potrošače u samom objektu. Inače, sistem može da se programira u različite režime rada, i to on-grid, off-grid, backup sistem i tako dalje. Pored ugradnje komponenata renomiranih svetskih proizvođača, ovaj sistem ima još jednu značajnu prednost, a to je daljinska kontrola. Ovaj sistem iza mene koji vidite je moguće kontrolisati putem interneta na bilo kojoj lokaciji u svetu i u slučaju bilo kakve intervencije lako se može i brzo sa daljinskom kontrolom isključiti ili rešiti taj problem. Kompletan projekat urađen je sa ciljem poboljšanja usluga medicinske zaštite stanovništvu Bileće i okoline, ali zbog značajne uštede u izdacima za električnu energiju. Ruska humanitarna misija i u narednom periodu, u saradnji sa vladom Republike Srpske, nastavit će sa pruženjem pomoći stanovništvu najugroženijih krajeva.